s tom ženom. Znam, osjetim, vidim, pričala sam s tom ženom, bio je s njom i ne sanjala. Bio je s njom. Dušice, ja njega poznajem u dušu, ja znam da je on bio sa njom. Prosto, ne mogu da to pretrpim, ne mogu. Ne mogu, bio je s tom grupom ženom i ubio, ne mogu. Ima muža da žena. Ne, pretarano si, napila si se. Nisam se napila, kunem se, duše, trijedno sam ovom. Dušice, kunem ti se. Trijedno sam isto ovo govorila, kunem ti se, dušice. Kad? Ne, polako, nemoj to da radiš. Ne, stvarno ne treba, dođi. Brate, da što mi se snimaju, Ne ovdje, Anastasija. Ne, ali stvarno ne. Brate, on mene prevario s tom babom, malo. Može neko da mi da jednu cigaru, može da mi daš molim jednu cigaru. Brate, njega sam najviše volila od svih mojih pomagao. Uzmi tuš. Brate, ne mogu više, teško mi je, alo, dušice, teško mi je, brate, ne mogu. Pored svega što sam ja prešla, on mene prevari s tom babom, ali ne znam Kojom da je babom? Znam! Znam da je to istina. Kojom babom? Kunem ti se, evo vidiš, oni se mi se, a vidiš, ljubila mi se rukaju. Dušice, molim te daj mi ruku, ja znam da je to istina. Napila si se, Anastasija. Kaže, kunem ti se, nije istina je, Boga mi, on me prevario s tom ženom, kunem ti se.